Dobro, evo nas u novom videoklipu. U ovom videoklipu kreirat ćemo više objekata korišćenjem strukture. Znači, imamo objektno orijentisani pristup bez klase. Znači, još jednom, ako nije jasno zašto koristimo strukt umjesto klase, molim vas pogledajte videoklip brojem 53, tu sam detaljno objasnio. Sad ovako, krenut ćemo da radimo na sljedeći način. Prvo pišemo strukturu, znači strukt. I sada nazvat ćemo to automobil. Nemojte slučajno napisati malim slovima auto, zato što to je ključna reč. Znači, ako napišemo automobil i znači, hoćemo da napišemo više vrste automobila pomoću strukture, naravno. I onda otvorite, zatvorite vitičasto zavljedu, udarite par entera. I znači iz jedne strukture možemo koristiti, praviti više objekata. Sad ovako, prvo ćemo ovako. Prvo nazovemo string model. Znači neki automobil ima, mislim, model. To jest, izvinjam se, prvo ide brand. Brand može biti Ford, Fiat, Citroen i tako dalje. String model, tačka zarez. Sad model je ono kao Ford X5, znači model je ono BMW X5. Ja ću lupiti te modele, ne znam ih na pamet. I dodat ćemo treći podatak, integer godište. Sad, znači, želimo da imamo neku bazu podataka automobila. Znači, različitih brenda, modela i, naravno, godište. Na ovaj način. Ok. Ovo nam je za sad dovoljno za ovaj videoklip. I onda, sada ćemo da pišemo objekte. Imamo automobil, to nam je struktura, naravno, i onda ćemo napisati auto. Ako napišem auto 1, znači mogu ovako da napišem, zašto? Zato što auto 1 nije ključna reč u C++. Znači, pazite na to. Sad, da bismo napisali koji je brand tog objekta, auto 1, tačka, i pristupamo brandu. Neka to bude, šta ja znam, BMW, to je brand, tako? To je jedan brand automobila. Onda imamo auto 1, model, model je, nazvat ćemo ga X5, iako moguće da ne postoji X5, ja sam ovo lupio. Auto 1, godište, neka bude 1999. Znači 1999. godište. Onda, znači možemo napraviti drugi objekat. Imamo automobil, auto 2, na primjer. I sad pišemo auto 2, brand, jednako, šta ja znam, Ford, auto 2, model, ne znam, S3. Iako moguće da ne postoji taj model, samo lupam gluposti. Auto 2, godište, neka bude 2004. Ajmo automobil, neka bude auto 3, znači to je treći objekat. I, znači, vidite, dosta je mnogo lepše koristiti ovaj pristup pisanju podataka. Onda imamo auto 3, pa onda neka bude brand, šta ja znam, neka bude Ferrari, auto 3, model Z7, otko znam, moguće kažem, znači ovo lupam gluposti. I onda imamo auto 3, pa pišemo godište. Koje može biti godište? Nek bude 1987 godište. I sad želimo da ovo ispišemo. Imamo onda cout, pa ovako pisat ćemo auto 1, auto 1, brand,
Pa napravit ćemo jedan mali razmak. Auto, izvinjam se, auto 1, model, opet jedan mali razmak, godište, pišite auto 1, godište, i onda ovdje ćemo raditi end line. Da bismo ovo malo ubrzali, onda ovo ćemo copy-pastovati i svugdje gdje vam je bila jedinica samo prebacite u dvojku. Evo ga, na ovaj način. I ovdje ćemo umjesto 1 sad napisati trojku. Evo ga. BMW X5 1999, Ford S3 2004, Ferrari Z7 1987. I kažem, znači možete koristiti mnogo više objekata, a u sljedećem videoklipu ćemo ovo malo još da ulepšamo. Znači nemojte brisati ovaj kod, u sljedećem videoklipu nastavljamo odavde. Hvala što ste gledali, vidimo se onda u tom sljedećem videoklipu, veliki pozdrav!